Dobar dan, ja sam Erika Lulović, imam 7 let. Grem v osnovnu školu Rika Katalini Kjeretu v Opatije. Već drugo leto grem na Čakavčići zato až tamo pišemo pjesmice i volim čitat. Poslušajte priču o ježiću koju je napisala Ivanka Klarić. Ježić. Živeo je jedanput jedan Miki jež. Rasal i nikad ni narasal. Ostali tako Miki da su ga svi zvali Ježić. Sretel je jedan dan taj Ježić pod zelene grmiće s žutim rožicama. Bio je jako nesrećan. Priletel je vratio. Zašto je tako nesrećan? Až sam Miki, rekal Ježić, pa ča zato? Trsan i ja, Miki, zakvatal je stičić i odletel. Mešiću ni bilo niš šlagje. Pučić je bil blizu, pokazali rogi van i pogledali Ježića. Zašto je tako nesrećan? Vidiš kako sam Miki, je rekal Ježić. Nisi manji od mane, a mane niš ne fali. Imam perfin i kućicu, je rekal Puš, podigal svoju lepu kućicu i šal na spas. Mešiću ni to nije pomoglo. Sredno se rasplakal, jedna je suza pala na mrava, ki je proveval dignutu velu slamicu. Slamica je pala nazad na zemlju, a mrav se skoro utopio. Ča mi to delaš, je zazio mrav. Oprosti, je rekal Ježić, nisam te vidio. Mrav ga je malo boje pogledao. A zaš plačeš? Až sam Miki, pogledaj mane, kakov sam pa ne cedra. Odića dela te lepo prosim, a ne tu ljudi utopjat, je rekal mrav. Naprtil velu slamicu i šal za svojim poslom. Ježić je gledal za njih dok mu se suzi nisu osušile. I celo to vreme je studira i sam sobom govori. Vrakić je manji od mane, pa kanta. Pužić je još manji, a svejedno ga ni briga, nego Rena Špas još nosi kućitom. Mrav je zaspravil Miki, pa kako je zijal na mane i kako ovo velu slamicu je ponesal. Imaju oni pravo. Baš me briga ča sam Miki, poslušat ću mrava. Greni ja za kakove poslom. Ježić se zarodulal, zavajal, pokupil na bodljah malo veja i šal kroz šumu, šuškajući. Boh.